Može li to, djede? Kako ide? Ide, ti sam uz maleko. Mamića ću, neka ide me, ajde ću. Kako si ti nama? Pa onako je ta. Ja. Dobro je, kako je, tako je. Jel može se tako sa štakama? Moraš se. Volim ova desana, ova ne bojim se. Aha. Prebio sam je, znaš. Ja. Cotli ću, ajde. Tamiđić, on drži ovce, drži. Aha, ovo je Amiđić, znači. A sto komada ćemo. Sto komada ovce, pa boga mi svaka čast. Gdje su onda ovce? Čuvaju do sebe. Evo gor sam jako doma. Aha, čuvaju se same, jel? Pa nije, ja sam i čuvao, ponavljali. Sad ugrijo, zatvori, da se uhladi. Zatvorene su, ne skiraš se, jel? Da, zagrađeno, je. Aj, nema veze, djede, sačekat ćemo mi tebe, nije, ovaj. Nije, sobrano, nema, dom ništa da se gradi. Jel dođe ovako, ovaj, Amiđić često pa pomogne? Nema, kad ba, jebija. Kad uspije, jel da? Da, jebija. Pa ti, djede, sam ovdje? Sam sam ja ovdje, moj nekad dođu, nedelje u sam sam je, a sam je se i rodio. Ja. Tamo su popravili. Svi smo sami se rodili, ja. Ostale kut, popravili kuće. Ja. Iće ima i zavrtli pa kurdjet, ima i svašta. Ja, tamo ja, posao, ja, porodica, ja, sve. Da, prošle godine i preprošle, da, pokosili to sve. Mhm. Ja, sad... Ovdje vočala, da imao kravu. S čim ima s čerku. Krezu, pa on ovakav odvuče. Ja. Ovdje im prođe. Pa može li se, djede, šta tako? Ovdje, se može šta raditi? Pa joj, ba, imam penziju lijepu tamo. I tamo, jel de? Radio sam 37 godina. Mhm. U vodoprivredi. Bila plata bolje nego u Americi. I naradilo se, ja, djede, jel da? Ja, dole moja kuća, ne. Mm-hmm. Prazna. Sjen mi pogide. Dvije čerke, bilo ne znači bude da se im imati. Jete. Imao je on ovdje starijeg sina, ovo je ovdje kuća. Ja. Nema, hoću. Ali. I nema nikog sad u kući? Nema, nema. Dobra kuća, nova. Udava. Znači, djede, dvije kuće, tu, evo, sve fino sređeno, useljivo, ali nigdje nikog, samo ti. Samo ja dođem, hoći te fino srediti, stvarno. Ja. Kako inače zdravlje, osim noge, jel? E, dobro, samo noga me ne boli. Ja. Ništa me ne boli uopšte. Ja imam unku za on, ide na fakultet. Imao je lom noge, zato. Medicine. Aha. Ona je čitala, mazala, posla i slobučku. Mašala, svaka je čast. I, nisi ona kaže, a kaj, kako otac ću imat, neće klanjati. Ja klanjam meni, on se. Ja, svako za sebe. Ja. Kad juče zove, išla polagala. Ona kad zovne, zovne, ako je deset, moram da se to umara. Da volim se tako je. Pa dobro, djede, to imaš ko što kaže doktoricu ovaj tu u porodici. Ta mama može ako budeš taj i... Učuzi se, ali iću. Učuzi. Pa ide on redovno doktorima. Ide on redovno doktorima. Godinama. Ali reko ima unuka tu, može šta god treba djedu pomoći, jel da? Pa ima je zeta uvijek od uku. Ona ja toliko uči, ona nema kad nikom ništa pomoći. Mm-hmm. Sad je tetke popal, prosal kola iz Nemarki, iz Americi. God mu treba on kad ja vidio odio. Poslali 12 lina, mora kupla kola se. Nek se. Radi iz Ljubinica pa ide tamo. Ja. A jel to jedina unuka ili imaš još unučad? Jedna usina unuka. Mm-hmm. Ja. A koliko si djece djede imao? Četvr. Četvr, ja. I znači ovaj sin ti poginuo i što? Poginuo mi. I jedan umro, stari. Aha. Ja. Koliko si imali godina kad su poginuli, kad je, i taj kad bio, je umro? Bio ni oženjen kad je poginuo. Aha. Radi u zvorniku. Pa 71. u ratu. 71. Inzva 72. Rodina, a ovo je prije što je... A ovaj drugi što je umro, jel... On je tu došao i došao i pivo dolu kavu. A ja ovo nešto popravljao. Hajde, djede, popiješ kavu, bit će u nas. Dobre, kod te van hoće nešto da zabavi. Kad ona dođe, kaj, hajde, kao će... Hoće kaj babu umri. A dođe sad ti pita da... Kad Bog ti je dotaz da ljubi, umri. Ja. Samo odjednom? Ja. Ja. Bože, da. Znači, ošao sam pro zveće mlad, 15-16 godina. Znači. Ja. Radio vodoprivred, bujica. Vodoprivred. I on je tu imao lov noge, posledice. Hvala mi cijev na nogu.
ali da mu kibla pala. Ovaj kad spušavao betona i mnogo mm-hmm. korijedla. Naštičkom betonjere, betonjere malo naše svoje potrebe. Ja, ja. I onda imao si i operacije kičme. To me nikad ne volio žlati. A eto i to. Opet sam me čeo ukazao. Dogovorio se kako će bradio jednako. I kako smo dogovorili, nije stio onako. Pola nije stio muzeo. Ja. A dobro, eto, ne deveraš s tim, djede, ko što kaže. Ne deveram ništa. Svaka operacija opasna. Kičma ništa, ja. Ma ne, nema ga nikako. Nikad nije. Pa kako sad, djede, uspiješ? Jel ovako uspiješ, samo otiš do grada, kupi lijekove ili... Ode nekad u zvornik, nekad idem u kolesu. Sada, na, među ašto bi. Makar malo prošetati, jel da? A ja, požaliti. Kola imao... On je vozač preko 40 godina. Jeste, više. I iz vojske je bio vozač tenka. Aha. Vozač. Dođe major onaj, šta me... Kad je slabo kola, ratni, on je imao Škodu. Nije vozi, samo ja i numurija rožda. Ja. Kola, sad ima sada kola. Sad nije, ima svaka kuća i to po dvoje. Nikad nije bilo voliko kola, ni vaki saobraćaj. Jer sad svako polaže. Čim je ulovljaca, on položi. Pa dobro, ne može se sad bez kola. I najiskusni su vozači, te ta djeca i to, i on da... Došao iz vojske 64. Tačna kola, polovna kola. Odat su kupio piću, prodao bolove, malo bilo. Oni najviše... Kao da kupi. Gde se ide? Najiskusni. Nemaju praksi, tek početni. A radilo se na zemlji, jel de? Radila se zemlja, sva je bilo rađeno. Nije bilo ništa da nije obrazio. Na zemlji je se radilo, mi smo svi bili zaposleni, a ova zemlja je se sva radila. U Zvorniku je radila odavde, to neđe, odavde preko 200 radila. Kvadrat, da nije urađen, sve yeah. radila. Krave se držale, kokoši, patke, guske, tuke, ovce. Yeah. To nije bilo kuće da nema krave. Sve radi. Pa ja, sve što se moglo, ko što kaže, koristilo se i... Ne, bilo na poslu. Ko nije na poslu, to je, nije niđe pristao. Ja, kad pođu na poslu, meni lakše nek od kuće. Kad uđe moja... Odmori se, o? Ja sam poslao bilja 35 dana. I onda ovaj put, ovo je ovog sruga što prokopala. I tako, ovo je bilo glavni put. A je vas bilo puno u porodici ovdje? Beograd, Tuzla. Pa ono je žestije se udaju, oni od Crvene, pa sve na, gotovo se namiri. Ja. Čila je to bio cura. A braće i sestara, je li bilo puno? Ja imam nas trojica i tri mm-hmm. sestre. Ima još dvojica, jedan mu je mm-hmm. srednji umro. Znači živ je još jedan brat? Jeste, u živinca. Aha, je li mlađi ili... To je njegova čija. Drugo godište, da. Mm-hmm. To je njegova čija što uči u školu. Da. Umre brata. I klanja svaki vakati to. Kad imaš kada. Imao kad imao, nema da treba niko, da je govor niko da ne klanjao. Yeah. Uvrijedi to. Ali uči, evo. Volika ima jedna knjiga, ima još šest kila. Svoje mora učiti. Yeah. Jer kad pregledaš ga, on samo kaže, ti nađeš, ono, i šta još te. Ja, ja. Kaj meni, kako ti? Pa kao ću ja, ba, mantra. Nije se prije djede tako učilo, jel da? Jesi klanjalo nas. Nije bilo mogućnosti. Jeste. Naša su djeca pametna, ali je bilo uslova i ovo da školuju. Osnovna škola, uglavnom mi... Osam razreda bila gimnazija koja je završio, taj je mogu svalje. Ja. Da krene da bude i policija. Ja sam protiv za što govori građanska škola. I do sudje imamo advokata i do ljekara da to pokrene. Ja. A znači ti djede završio građevinsku? Ali nisu ovi naši. I odmah se zaposlio posle škole? Samo da se radi na zemlji. Bojnu poslu odvele, onaj moj samo poljoprivred. Skule grada, umro je neki dan. 97 godina živi. Kaže me, čisti sasnovar, korovane čive mi se čišli. Niče mu kanta umrk, pa vidio je kolika kanta. Tri puta doneseš vode, da se oni piju, oni se kopaju. A četiri puta ako dođeš, šamar ćeš kaj dobiti. Moje ramo druga, a ja bio 15 godina imao. Samo sam bio jak, baj ubijeg. Znači, nisi se plašio posla, djede? Jo, baj. Volio sam da radim. Sve sam ja sam sebi napravio u kuću, jo. I čerki dole kuće napravio. Eno je kad samo...
A imaš dosta ovdje zemlje, djede, ti reče koliko ono... No, ima umori oca jedno 72, ako ja više, ima više. Ja. Više. Jel obrađuje ko, jesi dao kome na obrađuje? Nije, obrađuje, neće niko. Ja. Nema niko. A ti u toj moju, to je pa ono gori kod džami i na njima, tam koš, ja. Malo škola, tam i tam. Oko si i nara, je to stop. Ja. Ali nema, eto, nešto su nam zapuštene i njive i sve, nije, neće niko da obrađuje. Ko da radi? Omlada je sva ožla. Materi su pomrali i od dva kuća praznije, i ne znam koliko imaju. Zbrojio nisu. A je li ima djece u Snagovu? Ima škola. Ima još saba, idu u školu. Imamo škole, evo imamo. Idu u Kalesi, idu u Memiće. Aha. Idu, ima autobus, zvornik, redovan. Pa koliko ima od prilike? Pa... Ima svaki sat izvornika autobus. Ima i oko 30. Kalesi je imao tako isto. Pa dobro, opet imao. Opet se dosta ljudi i vratilo. S obzirom kako se ovdje, šta se sve izdešavalo, šta je bilo. Ja idem u Kalesi s njima, imaju redovni autobus, imaju ujutru u šest, imaju otvide u... Imaju kad se puša. U pola 12, imaju, ima u stvari 10, pa onda ima u... Ova zvornika stalno imaju. Ima u jedan... Ali opet se djede dobro, sad kažem, vratilo koliko je onaj... Kako se... Mi smo se vratili 90% kad smo se vratili. Ej, put autobus ide. Ja sam bio za povratak. Redovni. 90%. Sad ne ima ni 60. Sve odšlo. Kako ne rastaju ovdje. Ma rat je to kako ispao na ono, nije se vratio, ostao tam tako. Onda zapad, vidite, otvorio širom vrata što nikad. I ovdje je omladna sva. Odmah se to sve poreguše. Umeru čerke, veće, umeru čerke, dva sina u Njemačkoj su ovdje. Nikad ovako ni prije rata nisi se ti mogo da posti u Njemačkoj, ne znam da da. Pošto ovdje bi on stolar. Pa nikako. Tam se donijeli para, napravo se smila, ti sam, ništa kuća su bile. Prvi bi ovo... I do, našli su sad u Njemačku. Na stalni primjer Njemačku. Ja nema, samo dva sine. Pa jel dođu unuča, djede? Ma dođu, ali ide u školu i tako. Odrožen s oba ovdje, oba dva ima po dvoje djece. A sad da se živi zdravi. Pa jel ima, a, koliko je to onda pravo unučad? I snaha, ima dvije snaha, mene čerka, ona gleda djecu. Gledam djecu, tu škola je bo isto sve. U Cilvijama možda čula djecu. Ja, jesam, prolazio. Koliko znam, negdje 68. godine da je biro naš putivo za Njemačku, 80 radnika. I ti su i otišli. Pa koliko sad ima, reče djed, ima dosta praznih kuća ovdje. Ima. Dobili su donaciju, radile se kuće i dolaze i tudi, imaju i tam kuće. Sve smo popravili, Švedska nam dala 100 kuća odmah. Ja. I ova je moja kuća. Samo se prodaju, imaju sve, dolaze. Da pravi će. I sve je napravljeno za dvije godine. Strujno dala, sve nam dala. Ima koji su Čakovićima, ima... Svukud i onda dođu, obrađuju zemlju i tako. Neko obrađuje, neko neće. Pa je lakše, evo, reče djed da se bavite vi, da imate ovce tu u stoku, držite, ali sad lakše ovako kad nema ljudi. Ja držim ovce, mene su i posle kad sam se vratio, imao tri lista o mene, piše. Mm-hmm. Kad je bio onaj visoko predstavnik Petrić, u areni sam bio. Imao sam 160 komada, pa sam ja izišao na 275. Što je bilo ovdje sijena, ovi svi kome kose kaj smajli da prodamo. I ja sam to sve dizao, sve bi to istrula. I tako, ali je se to izmožilo kad je bila kao bruceloza. I zabrana šetnje, skidaju, nigdje ništa prodati. I tada je to organizovala švedska organizacija, besplatno je donirala da se sve ovce procesiraju u Bosni i Hercegovini. Mm-hmm. I donirali su. Išlo je tri kapi kao plava tinta u oko. To je bilo procesirano, besplatno. I onda je se moglo prodavati. Sto kuća sam odinjala. A kad su mi uzimali, u moje sovce bile zdrave. Kad su mi uzimali za donaciju Hadija, desetera. Na korbali. I kažem, ja imam. Kaže, mora doći veterinar da izvadi krv, da ide na analizu, ako binu dobre. Pa rekao, dobro je, da ne idu bolesne. Ja. I bio je neki Mirza veterinar, on je sad u Njemačkoj, najbolji, on je sa Caparnika.
na analizu, samo mesa koji imam. Ovce zdrave i plate. E onda kada me drugo sunce obasjalo, to sam prodao, a bilo žito skupo, a sijeno rang koji kuru za sijena. Samo ono ima. Bilo, a 275 velike. Jel se oparilo onda makar? Ha, pa onda sam pokrenuo. Bio sam i u dugu, je tako da. Ja. I držim. Eto, ja samo onaj čovjek ima nju. Jesi i ranije tako ovaj, ja sam, bio držao sam se od malih nogu? Bio sam u Zelini, izvrgištu, dotjerao sam dvije krave, 100 kokoši i 200 ovaca. Kad sam se vratio, tada su me snimali, održi povratak i tada se ovi moji skoro svi vratili. Znači pokrenuo si da se vrate da. Ovdje? Da, se, imao arena, imao arena i nekod će se. I još uvijek se time baviš? Naviklo se, jel de? U penziji sam, nemam šta drugo radim i bolje se kretati. Zdraviji sam. Bolje jede, bolje. A u penziji si, gdje si zaradio penziju? Gdje u Beogradu. Uh-huh. Koji poslovi? Građevinski majstor, univerzalan. Sve radi. Do rata si tamo radio? Nema ja da biram, radim i poljoprivredu. Ja sam i zidar, i armirač, i... I tesar, i karamičar, i moler, i sve. Sve, sve što treba, i stolar, ja. Pravi mi vrata, sve. Ja, svaka čast. I bavim se i poljoprivredom, kosa, sve. I evo ovako pomogneš i ovim starijima, pa im i pokosiš. Ovo ja, eto, sve ja kosijem. 2, 3, 4 godine. Ja. Doduše, vi ste Amidžić, jel tako ja. Je? Ja imam misijina, pa ću njega nek, njemu plati neko pokosi dok još izraste. Mm-hmm. A reče, gdje jednog si sine izgubio, jel? Ja sam 71. godište. Uh-huh. U ratu ili? Ja, u ratu. Bio ranjen 2 puta i 3. put. Od granate. Ja, ovdje, djeca Đanijska. 71. godište. 30.000 ste rodno. To je onaj spomenik, jel da je dole što ima? Ima, on je u Kalesi, bio on je u Kalesijskoj. To ima tam na onom spomeniku. No, a osim njega još jednog sina, imam jel? Imam još jednoga, jednu šćeru data. Uh-huh. Samo Zukićima dobro živi. Ima šćer i sina. Šćer je u Švajčarskoj, a sin u Njemačkoj. Nek su samo živi i zdravi, jel de? Pa gdje god imaju da si. Djeci, ja. Što je najbitnije. Ja. Ali evo, ne da se djed, koja je godina? 48. 9. 7. 48. Maša, maša. Mogu ja reći djed, jel de? Još kolo poigrao. Među mlađi je. Ne mre da igraš dugo, malo. Makar minutu, jel de? Ja sam stalno u pokretu. Ja. I dobro će kretu. Gračanca je dobro. Sam bio 2 godine gračanca. Dobro će kretati. Jest. Evo i djed se ne da, i djed kreće se sa malo sa ovim znači, štakama. U Zelini što je radio u Njemačkoj, krene sa švabom i ne, uzmu rusakove i kaj nešto teško, ja sam nosio, imao taj švabo vikendicu. Kad smo mi tu došli, ja istovaram, on je meni sve kaj drbeni ovije kladića, nadrpo puno olazka sa djudu, pa što ovo da ja nosim, kaže radi kondicije. Iz neke obrta da se izgleda. Moga mi svaka čast. Fine su to godine, a valja to sve radite, evo i reče i građevina i ovce i sve. Ko radi, ne boji se radi. Ne, pa treba raditi ljudi. Ne je. Znam, evo zemlja se ne radi, a sve zemlja daje. Sve iz zemlje. Tako. Neće više da se rade tako, ko prije što se radilo. Jel? Tako je bio rad, sve to izgubilo komanda. Ne možeš i to mi ništa narediti. Sve sinja da radnika radila u sreću. Promijenili se ljudi, jel de? Ma kak. Jo. Katastrofa. Ne moramo mi da pokrenemo, ko uđemo sve ljudi, da to moćne sile pokrenu, posao daju i to. Najbolje se jedino mogu pokrenuti ljudi sami. Ako hoće, jel tako, evo bujrum. Pa ja da krenemo prvo mi, pa će nam on pomoći. Jesi. Ne, ko će tvoj barat? Moj neće nikad zi to radnika. Bog je prvo sebi stvorio brodu. Ne vjeruje djed, nek ste vi meni živi i zdravi još puno godina i čuvajte se evo i teškog posla i svega.